Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Katarina Radivojević, Anđela Jovanović i Nela Mihajlović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada naš čistokrvni voditelj, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobro večer svima, dobrodošli u našu 13. sezonu. Drago mi je da su svi živi, zdravi, pravi. Neki od nas su lepši nego što su bili, na primjer Ana. Iako smo svi mislili da je to nemoguće, Anči, čestitam. U 57. godini tako izgledati, to je stvarno... Znaš ko? Ti i Ruška Jakić, to je... Šalim se, ne, stvarno lepo izgledaš, divno, svaka ti čast. Da, ne znam što si radila, da si s Pavlom Magarećem mleku tokom leta ili da li te Demonja toliko dobro neguje, ali zaista blistaš, blistaš. Demonja, ti... A? I tebi treba malo pažnje. I on je nečije dete, razumeš? Dobro, da krenemo nešto kao od sporta, može? Ili nešto što je blizu sportu. Leva ruka Mirke Federer vredi pravo bogatstvo. A i bolje miriše od Nadalove. Da. Novak nije osvojio US Open, ali nema veze. Mi smo navijali za njega i navijat ćemo opet. On će to sigurno da uradi. Ono što je dobro, to je da ga narod konačno voli i da on sad ne zna šta će s tim. I prvi put u životu mu se desilo, tako da ima vremena se navikne do Australijan Opena. Predlažem da vidimo horoskop, to vas sigurno najviše zanima, ali tako? Horoskop. Rak. Posao. Zavidite vašim klijentima od kako ste se zaposlili u Zavodu za nezaposlene. Zdravlje. Mrzite da idete kod zubara, a i vaš zubar. Ljubav. Supruga ima super moć da izgovori izvini, na takav način da vas prestravi. Lav. Posao. Na poslu stalno nalećete na mnogo interesantnih ljudi. Problem je samo što ste vozač autobusa. Zdravlje. Jedan čovek je bio vegan, a onda ga je udario tramvaj. Pametnom dosta. Ljubav. Supruga se iznervirala što ste se i vi iznervirali kad se ona iznervirala. Da. Večeras imamo super epizodu, tri divne dame, promovišemo film Nečista krv, greh predaka. Vreme je za reklame, ako se pitate zašto, to je zato što je u ovoj sezoni sve novo, nov termin, novo mesto za reklame, samo je voditelj dosadan i stari. Ostanite sa nama i posle reklama zabavlja vas bend Ane Štajdohar, peva nikad lepša Ana Štajdohar. Ostanite sa nama. Mohave Ghost, jedino živo biće u Mohave pustinji. Ja sam, na primjer, treći izbor. Kada je žena lepa, to je i prednost i mana. No, lepa žena, nesrećna žena, nije to za džabe. I posebno u susretu sa drugim ženama. Jasno ti je da kad sam pogledao film, svakako sam proveo nekoliko minuta, ono... Njena snaga u to vreme se ogleda u tome što je vrlo trpeljiva. Aj se mrš. Ali da je vrlo važno imati slobodu izbora je biti ekonomski nezavisan. Baš si ovo morao. Ako se... Da nisam bez veze došla. Da, imaš smisla za humor, pa to je ono tvoja lepota. Možda ako nije fizički, nisi... Hvala što brineš o meni. Budući izumi Željka Mitrovića. Ranac za torbu. Već srolana novčanica od $20. Vlažne maramice za brisanje suvih maramica. Bye.
Da. Najteže mi pada što u ovom trenutku ne znam da li su reklame bile dobre. Majke mi, reci to, radiš nešto ovolike godine, nemaš pojma kakve su reklame. Preminuo menadžer Rolling Stonesa dok je kopao grob uginulom psu, jer ko drugome jamu kopa... Mađarska će proizvoditi Sinopharm vakcinu. Biće kao i do sad, samo malo pikantnije. Malo će da bude... Žene u Afganistanu mogu da studiraju ako su razdvojene od muških studenata. Znači, nešto slično kao na elektrotehničkom fakultetu. Veliko istraživanje Francuska bi doživjela brz poraz u slučaju rata sa Rusijom. Istraživanje je naručio Napoleon, ali rezultati malo kasne. Razmišljam ovo elektrotehničkom. Oni ribu vide tek kad diplomiraju. Ko ne diplomira, ne vidi ribu. Dakle. Bolivijski par rekao da na 6439 metara nadmorske visine, jer na toj visini nema ni snage, a se kaže više. Da. Pa da kaže ne, nema snage za svađu. Ne, razgovor predsjednika Bajdena i predsjednika Kine trajao je čitavih 90 minuta. Od toga je Kinez 5 minuta pričao o međunarodnim odnosima, a 85 minuta je ponavljao Čiče, jesi tu? Čiče, jesi tu? Milion dece u Njujorku se vratilo u školu u koju nisu išli od početka pandemije. Ali najbitnije je da od gradiva nisu zaboravili trčanje u cik-cak. Jeste znali to? To ih posebno uče. Da izbjegavaju metke u školi. Ne bi to neka tužna priča njihova, nije. U Beču firme neće da zapošljavaju nevakcinisane. A i ovde firme neće da zapošljavaju. Da... Predlažem da vidimo zanimljive činjenice. Kapetan Kuka se pre nesreće sa krokodilom zvao kapetan Ruka. Kad ne gori deponija u Vinči u Beogradu i dalje smrdi, ali se ne zna od čega. Predsednik Vučić je više puta otvorio fabriku Leoni nego portir fabrike Leoni. Vatra u Zadruzi je drugi požar na deponiji posle Vinči. Pukla je cev u rekonstruisanoj ulici, gorela je deponija, srušila se zgrada, pa Vesiću još fali da ubije zaštićenu vrstu ptice za kalendarski Grand Slam. Jedna tužna vest, zatvoren je poznati italijanski restoran u Vranju. I sad u Vranje nema lazanje. Jedna vest iz sveta mode, mantili smelih boja su u trendu. Bane koji god boju da obuče, bude smeli. I jedan bitan savet, uši ne treba čistiti štapićima. Čime posle Kinezi da jedu? Pametnom dosta. Treba samo razmišljati i to je... Na poljoprivrednom sajmu u Kruševcu održana je izložba o ovčarstvu i kozarstvu. Preovladala je tehnika loj na platnu. Roditelji hteli da im se dete zove Vladimir Putin, ali su im u opštini odbili zahtev. I sad mali šta će, mora da ih otruje. Naslov u novinama, devojke, klonite se visokih muškaraca. To je to, samo da znate. Vepar ponovo juri Novim Sadom. Jel motornim sankama? Samo pitam da znamo da... Jedna zabrinjavajuća vest. Mesar Matijević prodaje zrenjaninsku kafileriju. Ali ne brinite, viršila neće promeniti ukus. Da ste možda pratili šta je bilo u Novom Sadu? Vjerojatno niste. Nosađen izašao u šetnju i vodio bojler na povodcu. Da. On se brzo umorio, a bojler se tek zagrevao.
Olja mora stavi povodac jer je Novi Sad prepun bojlera lutalica. I onda je on vodio računa da mu to... Jer hoće ovi da... U blizini crkve na rudniku nađena je ploča iz drugog veka nove ere. Autorska prava verovatno ima Maskom Rekords. Veliki naslov, Beograd u kolapsu zbog Angele Merkel. Da. Masovna tuča perača stakala ili na njihovom jeziku tuča perača stakala. Je smešno. Smešno, Perišiću, smešno. Tako izgleda komedija u razredu. Ti nešto kažeš, ljudi se smeju, razumeš? Oči, oči. Baka na autoputu vozila 60 km u kontrasmeru. Eto zašto je autobus besplatan za penzionere. Evo da... A mi gledamo našu staru, proverenu rubriku Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 17. septembar 2031. godine. Naučnik iz Beograda Željko Mitrović ušao je u Guinnessovu knjigu rekorda kao prvi izumitelj koji je izumeo apsolutno sve što već postoji. Poznati srpski reditelj Predrag Antonijević dobio je Oscara za potresnu dramu Gaga iz Niša. Krizni štab je doneo nove mere. Nastava za osnovce će se u buduće odvijati na Exitu, a nastava za srednjoškolce na Beerfestu i Gucci. Ispostavilo se da su to najbezbednija mesta od korone. Kratko je prokomentarisao nadležni epidemiolog. Beograđanin se obogatio proizvodnjom mirišljavih jelkica sa mirisom zapaljene deponije u Vinči. Mnogi su se toliko navikli na taj miris da ne mogu da odole, a da ne kupe jelkicu. Nostalgija je čudo, izjavio je ovaj preduzetnik. Na beogradskim bazenima uvedene su drakonske kazne zbog mokrenja u bazenima, jer zamenik gradonačelnika Vesić tu vodu pije. A iz istog razloga i povećan broj mokrenja u bazenima. Gledali ste Vesti, koje će biti? Pa, realna priča. Kao, iz kog bazena Vesić pije vodu? Iz Tašmajdana, dobro, idemo tamo. Indira prodaje očevu kuću. Valjda u Gandijevoj, nemam pojma. Ja naslov sam video karambol u beloj kući, Subutička i Irma u žestokom klinču, a Bajden u fazonu, ko su ove dve, brate, šta je? Veliki naslov, Ana Bekuta i Mrkonjić meta ucene. Tražim 10.000 evra da snimak ne izađe u javnost. Mada mislim da su građani spremni da skupe i duplo više samo da snimak ne izađe u javnost. Ne znam šta je na snimku, ali ne može biti dobro. Milomir Marić kaže, muka mi je od sebe u novinama. Treba da se vidiš na televiziji, Burazir. A još jedan naslov, korona ušla u zadrugu. Da korona ostane u zadruzi, pošaljite SMS na broj 4060. Zadržite koronu. Klik. Sin Snežane Đurišić otkrio je zašto je opljačkao tetku iz Amerike. Jer je tetka iz Kanade već bila opljačkana. Zbog uloge Tome Zdravkovića Milanu Mariću promenili lični opis. Tako je to kad te dovati bijela. Ovu šalu moram da iskoristim da kažem da sam bio na premijeri filma Toma, da je po mom mišljenju jedan od najboljih domaćih filmova u poslednjih, ne znam, 20 godina. Da se ne zna šta je u filmu bolje. Da li kostim, da li scenografija, da li scenarijo, da li režija, da li gluma, da li muzika. Tako da, očigledno, svaka osoba koja se dotakla ovog filma, od Kafe Kuvarice do Bilogilića, koji je režirao i producirao zajedno sa Željkom Joksimovićem, je uradila fenomenalan posao. Zaista, film je genijalan. Ako vam se ukaže prilika, idite, pogledajte ga. I hteo sam ovako javno da čestitam svima koji su bili povezani sa ovim projektom na jednom nevjerojatnom poslu koji su radili. Zaista, ovaj film morate da vidite. Evo, to vam kažem onako iskreno. Iskreno od srca.
Još jedna zanimljiva vest. Stefan Živinović je Bobina kopija. Jer kad Boba legne na tebe, nema šanse da se ne preslikaju. Mora da bude... Detalje afere Darka Lazića i Miljane Kulić. Znači, Darko i dalje voli masno. Momčilo Otašević, Miša Samolov i Svetozar Cvetković igraju glavne uloge u seriji Ratka Dmitrovića. Sporedne uloge igraju neke žene, majke, nebitno nešto. Saša Kovačević stao na ludi kamen. Mlada je ostala na zemlji, lepše zbog slikanja. Reci koliko je to nekorektno da ja nekoga zezam za visinu. A? Ali realno, valjda, niski ljudi mogu da zezaju niski ljudi, jel tako? Kao što slep čovek može da zeza slepog čoveka, kao što masan čovek može da zeza masnog čoveka. To je sve... Ako sam ja to... Jel tako? To sam dobro razumio. Crna crnca, belac belca. Ira circa u guzicu firca. Vreme je za dnevnik malog Aleka. Dobar dan, pratite dnevnik. Dragi dnevniče, lepo sam se proveo preko leta, što znači da nisam bio na moru. Nismo išli ni na bazen, jer drugar Sićeve pije vodu iz zenba, kao Dalabu. Bio sam i u Kosjeriću na jednom veselju ispod šatora. Volimo šator, jer smo uvek Indijanci. Konačno se završio raspust. Mnogo mi je nedostajala škola. A i mnogima sa kojima se družim škola nedostaje. Sve u svemu, stalno neki problemi. Da. Skupština Srbije ove nedelje raspravljala je o zakonu o očuvanju ćirilice. A Marijan je naučio i kako se piše veliko pisano Đ. Da. Goran Vesić otkrio kako pije kafu. Sam. Ne znam da li ste videli, ali u Beogradu je u subotu održan ekološki ustanak, ali ustanak je brzo ugušen beogradskim vazduhom. Dobar je ustanak bio, svega je bilo. Svega je bilo, majke, ja sam baš gledao preko televizije. Bilo mi mnogo drago što nisam bio tu. Šta znam. Skupština Srbije, kao što sam rekao, raspravila o zakonu o očuvanju ćirilice, tako da ćirilica i dalje ide ponedeljkom na Happy TV. Ana Brnabić obišla je zgradu nekadašnje ložionice. Mislite zgradu RTS? Više od 5000 ljudi dočekalo Vučića na atletskom stadionu u Kraljevu. Nadmetanje je bilo u disciplini. Aleksandar Vulin gostovao je na radio televiziji Srbije. Sigurno ne u TV lica kao sav normalan svet. Vratili smo se, dakle, opet imate nekoga ko će za vas pratiti šta radi predsednik, gde ide, šta radi, s kim priča, o čemu se tu raspravlja, kakva je naša sudbina. Ova rubrika nastala je davno iz moje neizmerne ljubavi prema predsedniku. Ja sam te večera samo da iskoristim priliku. U novoj sezoni sam rešio da definitivno svi, cela ekipa, mi volimo predsednika, volimo zastavu, volimo državu, volimo Srbiju. Je li tako? Srbija do Tokija. Svi su drugi smradovi, samo smo mi dobri. Ima još nešto? Pišemo ćirilicom. Neki umemo i da čitamo. Ja mislim, ako sad nismo zaslužili malo pažnje i ljubavi od ove vlasti, ja ne znam kad ćemo. Ne kupamo se. Škole uglavnom nismo završili. Pa jeba, ako za nas nema mesta tamo, za koga ima. Žurnal. Predsednik Aleksandar Vučić ovog leta opet nije išao na odmor. Ako spoji dane odmora od prošlih godina i na to doda dve nedelje zimskog odmora koji mu sleduje, od proleća može da ide na baš dugačak odmor. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je bio u Kraljevu, gde ga je na atletskom stadionu dočekalo preko 5000 građana. Predsednik je pobedio u disciplinama autoput na 100 km i skok BDP-a, a u disciplini štafeta 4x100 obećanja je oborio svetski rekord. Predsednik Vučić je rekao da su se pored antivaksera
u Srbiji pojavili i antirudari i antiputari. Ali sve dok nema antivučićara, ova zemlja će biti srećna, dragi Aleksandre. Da. I normalno ne odustajemo i od meni omiljene rubrike Biser nedelje. I ova rubrika, kao što znate, nastala je davno kada su počele da se pojavljaju prve anomalije u novinarskim uradcima. I da kažem, posle ovoliko godina, da rubrika se sama piše, ona se sama puni. Tu nikada ne moramo da brinemo da li ćemo imati materijale. I predlažem da krenemo od trećeg mesta. Treće mesto, kurir deli sam sa sobom. Imamo kurir A i kurir B, pa da vidimo treće mesto. A... Hirurški precizno, Amerikanci dronom eliminisali bombaša samoubicu i ubili još osmoro civila, od toga dvoje dece u Kabulu. Šta je tačno tu bilo hirurški precizno, to bi ja volio da vidim. Koje hirurški precizno su mu izvadili slepo crevo, usput su mu izvadili i slezinu, jetru i pankreas. Tako da ovo nije hirurški precizno. Međutim, ovo je lagano samo zagrevanje, jer kao što znate, teško to ludilo kurira, nema prosto granice. Pa da vidimo treće mesto B. Đilasovci, da li bi vam više prijale zastave zemalja koje su bombardovale Srbiju? Ovo je apropo neki, toga što su ljudi bunili zbog isticanja nemačke zastave, pa onda ovi ljudi iz kurira su u fazonu, ako ne volite nemačku zastavu, možda biste vi više volili zastavu neke zemlje koja nas je bombardovala. Tako da, ne znam kako ovo da vam kažem, Nemačka nas je bombardovala. I 99. godine, zajedno sa ostalima, i za vreme Drugog svjetskog rata. Tako da, šta ja znam, možda neka bar osnovna škola ne bi bila loša odluka za ljude koji rade u kuriru. Mislim da čak u prve četiri razreda smo to već znali, je tako? Mislim, dobro, mi smo malo stariji, mi smo znali, roditelji su nam pričali, imate specijalne emisije, šta znam, svakog 6. aprila je bila neka specijalna emisija o tome i tako. Tako da, mislim, eto, Nemačka nas je bombardovala, zapamtite to. A sada malo vedrije budalaštine, naravno, gde su vedrije budalaštine, tu je RTS. Pogledamo mesto broj 2. Odigrane su još dve utakmice sedmog kola Superlige Srbije u fudbalu. Proletar je u Novom Sadu savladao Radnički iz Kragujevca rezultatom 1-1. Da! Ovo me podsjetilo na mog pokojnog dedu, koji tad su bili prenosi na tranzistorima. I deda sluša tranzistor, ja ga pitam, deda, ko igra? A on kaže, ne znam, Hajduk Rijeka. Ja kažem, koji je rezultat? 2-0 za Zvezdu. One se uključuju kao 2-0 za Zvezdu u Beogradu. Daš, ja. I na mestu broj 1 takođe RTS. Došlo je do izvesne zabune, očigledno u režiji. Nemam pojma šta bi to moglo da bude. Oni su možda su fokusirani na ove političke priče, pa kad dođe ovo nešto drugo, onda im padne koncentracija. Pogledamo mesto broj 1. Za samo 7 dana broj prvih pregleda u Kruševačkoj COVID ambulanti povećan je za 50%. To je uslovilo i angažovanje većeg broja medicinskih radnika. Ali dobro, ovo nije za zameriti, jer kako bismo se mi nasmijali drugačije da nema naših dragih kolega sa RTS. Večeras jedan sjajne gošće, tri divne dame sa mnom, Katarina Radivojević, Anđela Jovanović i Nela Mihajlović, za 3 sekunde ovde. Vreme za moje gošće. 13 punih sezona je trebalo da dođem u tu situaciju da mogu sezonu da započnem sa lepim i pametnim ženama. Večera sa nama Katarina Radivojević, Anđela Jovanović i Nela Mihajlović. Slušaj, sad smo nešto tu šaputali kao oko ovog ljubljenja i korone, ali možda i dobra poruka za ove koji se nisu vakcinisali, da ako se vakcinišete, bit ćete u situaciji da zagrlite, znaš, kao lepe devojke. Mada smo se ljubili u vazduh, svi ovako, ipak, yes. Moramo da pojedemo računa. Devojke, dobroveče, dobrodošle, veliko mi zadovoljstvo da ste večera sa mnom. Povod nam je
film Nečista krv, greh predaka, koji se već emite u bioskopima. Ja sam ga video pre dva dana, ljubaznošću producentske kuće koja ga je radila. Pa me zanimaju vaši prvi utisci, pošto ste prošli premijeru, znate kako izgleda, već se gleda. Možda najviše volim sa glumcima da pričam kad prođe tako dve, tri nedelje od premijere, pa da vidim onda kakvi su utisci. Kakvi su vaši utisci u ovom filmu? Hoću Nela prvo kao... Meni je sve jedno kako se vidi govoriti. Kao šta? Kao šta? Kao majka. Kao majka, kao majka. Kao majka. Kao kata. Znaš kakve su snaje, odnosno jetre? Šta si ti zaova? Ne. Ti si zaova njoj. Ona je zaova. Zaova, da. Ona mi je snaje. A ona ti je snaje. Zaova i snaje. Ja uvijek mešam jetreve i zaove. Pa meni su sjajni utisci. Ja sam film pogledala na Paliću i to je bila zapravo svetska premijera. I imala sam neku vrstu uzbuđenja. Negde sam, već se to slutilo tokom snimanja, da se pravi neka dobra priča. Definitivno, prvo je podela sjajna i ja dugo nisam videla sa tako vrhunskim glumcima u smislu tačne podele. Evo, da ne hvalim na taj način, mada su i stvarno većina vrhunskih glumaca i ovi mladi su božanstveni, gde je svaka uloga onako, jedan minjon pravi glumački, što i jeste od uvek podela je pola posla, to pričaju za svakog dobrog reditelja. I bila sam oduševljena zato što je to onako jedna tradicija, kako bih to rekla, prikazana na moderan način, čini mi se. Brz je film, a negde se pretpostavlja da, valjda znamo Boru Stankovića, mada ove mlađe generacije nisam sigurna. Dobro, ali ovo je, znaš kako se ja moram ćerki da objasnim, ovo ti je pre Bore Stankovića, dakle, pre ovoga što si čitala. Pre Nečiste krvi. Da, pre Nečiste krvi, ovo je kako je došlo do Nečiste krvi. I sad jedno čekam da vidim seriju, ali film je stvarno, onako, mislim da je dobar uvod za seriju, kažu da je serija sjajna i ispričana. Da, bit će i serija, to sam čuo, htio sam oko ove podele da vas pitam, zato što, recimo što je mene iznenadilo, ima dosta glumaca koje ja ranije nisam video, što je neverovatno za moj slučaj, jer se time bavim polovinu svog vremena, gledam nove mlade glumce i razne nove filmove i serije i predstave što god bi pričali o tome. Video sam mnogo nekog mladog talentovnog sveta koji su se dosta dobro pokazali. Jeste vi znali te kolege od ranije, vi se svi poznajete međusobno, da ste znali da će to tako da bude ili ste se vi možda iznenadili? Ja sam upoznala sve te mlade kolege zapravo tu i nisam znala. Da ti dugo nisi tu, tako da. Znala sam, na primjer, za Anđelu, ali nije tako mlada. Anđelu uopšte ne... Ne, nju ne računamo. Ne, ne računamo, nju znamo. Ali celu ovu ekipu mladih. Da, ja sam znala sve te mlade glumce i ove što je Katarina pomenula. To su ljudi koji su sa... kojih znam sa akademije, neki nisu sa akademije. Ali dugo je trajao taj casting. Ovo što i Nela kaže, mislim, i zašto je tako dobra glumačka podela, zašto ovaj casting stvarno dugo trajao i nekako je baš bilo, baš se vodilo računa o tome ko će da igra. Ja sam, na primjer, treći izbor. Stvarno? Ko su bila prva dva izbora? Treći izbor. Da, treći izbor i to mi je zapravo jako lepa priča i baš mislim da tako i trebalo da bude. Ja verujem, ono nije kome rečeno, nego kome suđeno. Tako da to sve tako ispalo. Ali hoću da kažem da su do te mere... Mislim, iskreno ti kažem, u istoriju kinematografije to se baš često dešavalo da drugi, treći izbor u stvari napravi neku ulogu koja će ga obeležiti. Da, pa to nikad ne znaš. Berček nije trebao da igra u Ko to tamo peva. To je bilo uloga za Diklića. Mislim, ima takvih primjera i kod nas i u svetu. Meni su ova dva momka koje glume sinove Hadži Trifona, recimo, njih nisam znao. Da, Marko Grabeš i Nedim... Dosta dobro su odradili. Ali oni su baš onako mlade nade našeg filma i pozorišta uopšte glumačkog sveta. Fenomenalni momci. Spomenuli ste taj casting, mislim da možemo da se saglasimo da to ranije i nije baš bio slučaj pre recimo 15. godina da je to bilo baš na takvom nivou. Da li mislite da ova sada era u kojoj se zaista mnogo radi i snima prosto podiže nivo produkcije, pretpostavljam da casting i upada u nivo produkcije, ako tako delimo to, da je to možda neka dobra tekovina činjenice da se ovoliko sada snima u Srbiji poslednjih nekoliko godina? Ja mislim da jeste. Jer čim se da ranije nekako bilo, čim neko pravi film, odmah znaš ko su mu ortaci, oni glume. Ali to je nekako i normalno. Da, mnogo se nije bilo noš. Ja moram da kažem da nije baš tako. Ja sam išla na početku svoje karijere, na castinge. Znam, draga, ali ti uopšte nisi... Ti uopšte, kako bih ti rekao, ti si kao Mojave Ghost. Znaš šta je Mojave Ghost? Mojave Ghost je jedino živo biće u Mojave pustinji. Jedan cvet koji raste u Mojave pustinji i to je jedino što postoji tamo. A Ghost? Mojave Ghost? Da. Tako da si ti uopšte
se, kako bi ti rekao, to je... O tome ćemo da pričamo u nastavku emisije. Imam ja tu 1000 pitanja za te. Što? Ne, nego mislim da je uvek bilo castinga kada si na početku karijere, u tom smislu. Da li, sad imam prosto... Pa nije u moje vreme bilo mnogo. Ja jesam starija, to je dve generacije pre. Mislim, ba evo, da, sad bolje da kažem sama i da završim. Pa ja ti to nikad ne bih rekao, zašto nisam uošte? Nije bilo u moje vreme. A zašto? Ja se sećam te priče, to su početak 90-ih i tačno se znalo, ma do filma nisi mogu stići koliko je teško bilo. Stoji normalno ako se snima dva filma godišnje. Tako je, dva filma godišnje, novca nema. I onda reditelji idu na sigurnu varijantu. I onda se pričalo o klanovima. Po meni tu nisu bili klanovi, to su bile... Ja sam negde imala razumevanja za produkciju. To je bila realna posledica tog vremena. Tako je, posledica. A sad ima toliko prostora za sve i ima, nije samo casting u pitanju. Neki se žale, kažu kao hiperprodukcija. Pa u hiperprodukciji izađe kvalitet. Svako nađe svoje mesto. Tu mnogo vidljivije šta valja, šta ne valja. Tako da mislim da je to jako dobro. Bez obzira na pritužbe o eventualnoj hiperprodukciji, ja još nisam video da ove najpopularnije, najgledanije serije ili najpopularnije, najgledanije filmovi imaju loše podatke. Da je neko zalutao kao u neki projekat koji je veoma kvalitetan. Tako da mislim da je to, ja sam inače srećan zbog toga što su uopšte glumci došli u tu situaciju da mogu da rade, posebno mladi. Tako je, da dobijaju priliku. I onda je prirodna selekcija. Ne može to da prođe neko. Prosto se desi i selekcija prava i... Ovo je stari scenario, još iz 80. godina, koji je Milena Marković, ako se ne varam, sada adaptirala. I scenario je dobio nagradu i ovdje imam spisak nagrada koje je film osvojio, doćemo i do tog dela. Kako je bio prvi utisak kad ste to čitali? Zašto vas ovo pitam? Moj utisak kada sam pogledao film je da je ovo najženskiji film još od Čarstva na Zognjenku. Znači, nekako je... Toliko je pitanje žena u našoj zemlji ovde izraženo, jako se prividno priča ne vrti oko toga, ali zapravo... Ja bih rekla da je naš položaj žena u našoj zemlji jako loš, tako da ovaj film ozbiljno skreće pažnju. Ali, znaš, ono, ako razmisliš da je možda to zaista tako, da je to bila početna tačka... Sad smo kao daleko dogurali. Ne, naprotiv, nego mislim da možda ni ne možemo brže da idemo u tom smeru, sa obzirom da smo krenuli od -5. Da, slažem se. Tu sam negde hteo i da vas pitam, sa obzirom da ste različite generacije, kako je svaka od vas to doživjela, jer otko znam, ono, znaš, i to se menjalo, evo, za mog života za 46 godina položaj žena se drastično menjao i odnos muškaraca prema njima i odnos društva prema njima. Tako da, kako ste vi to doživjeli uopšte? Recimo, da li tebi, Anđela, da igraš takvu ulogu gde si kao zatvorena, ono, kako si uopšte mogla da se poistovetiš sa... Da, pa, mogla sam da se poistovetim. Mislim, ne moraš ti da prođeš konkretno neke iste stvari da bi mogla da ih osetiš, što je valjda jeste naša neka, neki naš talenat i dar. Trudila sam se da stvarno osjećam to što ona osjeća i da to budu iskreno. Izuzetno mi je bilo važno, zato što ja smatram da je ovo izuzetno važan film i ovo jeste, ja kad sam čitala ovo, meni ovo jeste bio ženski film. I uopšte pozicija žena sada, ali mislim, generalno mislim da se to svodi na uopšte generalnu situaciju o ljudskim odnosima i o tome da mi jedni druge ne posmatramo jednako i ne gledamo jedni druge s nekom empatijom i solidarnošću, već se razvijamo, pravimo neka plemena, odvajamo da li ima kose oči ili ovo i ovo je zaboravljeno, da li je žena ili muško, da li je čovek, čovek i žena, to sam već rekla, za mene je čovek i muškarac i žena, apsolutno, i smatram da žene treba da apsolutno budu, da imaju ista prava, naravno, kao i muškarci, ali... Da, ali da se ne lažemo, trenutno to nije tako. Mislim... Ne, da, ja vidim, ja imam dve ćerke, tako da jasno ti je da kad sam pogledao film, svakako sam proveo nekoliko minuta, ono... Zato što postoje neke borbe koje samo žene moraju da vode i to su neke od svakodnevnih borbi do borbe da te neko poštuje, do slobodne volje, da ne budeš samo funkcija, pa čak i kao glumice. Ranije je bilo, ne znam, na 10 muških uloga, 2 ženske uloge i to su muškarci glavni, a mi smo neke funkcije žene, ćerke, sestre. Ikebane, mučenice, ikebane, mučenice. Zapravo funkcije, tako da... Ovde, mislim, i Tašanin lik u filmu, lik koji ja igram, jeste neka osoba koja se upravo bori protiv toga. Bori se protiv neke norme, bori se za svoju slobodu, ne želi da bude funkcija, želi da bude individua, što je, jeli, božanski nekako, da imamo neki proces individuacije i da postanemo, da imamo neko individualno, autentično iskustvo na ovom svetu. Tako da, eto, ja stvarno isto kao i ti, mislim da ovaj film i kao i Katarina i Nela, izuzetno važan.
i zbog žena i uopšte da se zapitamo koliko smo daleko dogurali od toga. Da li smo uopšte toliko daleko dogurali, koliko mislimo da jesmo? Pa da, to je po meni dobro pitanje. Nela, ti igraš majku, odnosno suprugu Hadži Trifuna, koga glumi Bijela, koji radi odličan posao. Ja uvek volim Bijelu da vidim, znaš, kada treba neki akcenat da radi, dijalekt. To mi je uvek najzanimljivije, jer mi je on nekako ono... Beogradski dečko, znaš, pa mi je neprirodno da ga gledam u takvim ulogama, ali on uvek to izgura kako treba. Ti glumiš majku koja strašno podseća na dojučerašnje naše majke, koja tu pati zbog raznih nepravdi, ali nema nikakvu moć, nikakvu snagu, nikakav položaj da utiče. Da, zapravo, ja sam pričala o tome. Kata je jedna od onih koja u tom vremenu izdrži i izgura. Što znači da je vrlo snažna, ali njena snaga u to vreme se ogleda u tome što je vrlo trpeljiva. Što, sad, da li je to mudrost ili možda čak neko misli i odsustvo hrabrosti da prećuti, da zažmuri, da, ali negde iz senke, znači ona postane dominantna žena u toj kući, neko ko je preživeo. Niko od njih ne preživi, da. Zapravo. Da. Ni Anđa, koju igra Milica Gojković, božanstvena uloga, da, druga snaja, niti ni Cona, Stojna Teodora Dragićević. Sve te mlade žene, sad Kata je u filmu već na jednoj poziciji kad Hadži Trifun makar može da je, zapravo hoće da je sasluša. Da. E sad koliko je posluša, to je sad dalje. Toliko je istrpila da je zaslužila poziciju da je ovaj bar sasluša. Zaslužila, što je strašno, poziciju da stane i da sme da mu kaže, a da se ne desi nešto strašno. Ali to su žene koje po meni su imale snagu da izdrže to vreme i tu poziciju i da se uspostave tu kao neki stup, što žena i tad jeste bila stup. I ta Kata drži tu kuću. Tako kako u tom surovom, užasnom, patrijarhalnom muškom svetu tog trenutka, ali jeste stub i pokušava i Tašani i Anđi da pomogne, naravno u to vreme to na nivou nemogućeg. S tim što ja mislim da smo mi daleko otišle, ne mislim da žene imaju savršenu poziciju, ali imam potrebu da kažem, ja zaista govorim iz nekog ličnog iskustva i neke svoje lične ženske borbe kroz moj život. Ja se dosta udobno osjećam, lično se osjećam dosta udobno u poziciji kao žena u ovom svetu, ovde kod nas. Svesna svega šta se dešava. Ono što mislim da je ključ... Ja se ne osjećam udobno. Ok, zato i kažem, što znam da se ti ne osjećaš, zapravo čitala, davala si te već izjave. Ja se... Zato i kažem da su lične borbe. S tim što mislim da je žena ta koja treba mnogo više snage, mnogo više truda da bi stigla do jednog nivoa. Tako je. Ja sam ostvarena u svom poslu, a pre svega sam ostvarena kao majka i supruga, što je meni jako važno. I znači, na ta tri punkta ja funkcionišem. Samo ja znam koliko sam truda uložila i koliko mi je trebalo snage, volje, želje pre svega. I meni je tu sada udobno. Ali treba mnogo snage. Da. I fizičke i pre svega psihičke. Ja mislim da je problem što, upravo zbog toga što si rekla, to onda ne može svako, a negde mi kao društvo smo u fazonu, ako ti nisi na sva tri ta polja, ako ti zdravo doviđenja, naravno, što ne vrediš ništa, što je vrlo pogrešno. Znači, svako ima, svi mi imamo svoje izbore. Da. I ne znači da je žena, ostvarena žena, ako je i majka, ako je i supruga, ako je u poslu. Apsolutno, svako ima pravo na izbor. I uspešnost žene je zapravo u tome kako se žena osjeća u tom društvu. I, znači, može, Katarina se ne osjeća dobro, zapravo, možda se ona i lično osjeća dobro. Tako je. Ja baš to mislim, ako ovaj film ima svoju Sirimavo Bandaranaike, onda si to, draga, ti. To onda Katarina, ako sam nekada, pošto poznajem mnogo glumaca, tebe znam dobro, znamo se dobro, možemo tako da kažemo, ako sam nekada video da je neka glumica ili glumac koju poznajem dobio pravu ulogu koja je potpuno kompatibilna sa karakterom, onda je ova tvoja uloga u ovom filmu. Znači, od prve sekunde kada se pojaviš u prvom kadru, sve vrijeme filma
nekako si mi to ti, to je to. Mislim, naravno, ne mislim na banalno neko poklapanje, nego na karakterno i na to nešto što ti nosiš u sebi od ranih dana i zašto si se borila i vrlo verovatno i izborila da možeš uspešno da teraš po svome i da ne zavisiš od tuđeg osuđivanja i da kršiš neke norme ako ti se krše, čemu sam ja i prisustvovao nekoliko puta. Jel? Da, i to je bilo vrlo uzbudljivo. Da li ti deliš moje mišljenje, to me zanima. Da li sam pogodio u ovoj proceni? Jesi, apsolutno delim tvoje mišljenje i čula sam već od nekoliko ljudi koji su gledali film, koji su meni dragi i bliski, kao eto, na toj ulozi piše tvoje ime i prezime. Bukvalno. I eto, isplatilo se to neko dugogodišnje čekanje prave prilike i ovakve uloge. Pre svega zato što ona ima tu slobodu izbora. Ali ja bih podcrtala nešto u tom karakteru Cone. Ona ima slobodu izbora, ona osnovna razlika između nas dve je što je ona vrlo surova. I eto, ja možda kad bi bila tako surova, možda bi meni bilo lakše u ovom svetu tebe danas. Bukvalno samo emocije sapliću u životu. Tako je, tako vidiš kako ti mene dobro poznaješ. Ti bi se iznenadila. Mislim da ljudi redko kad od mene očekuju da sam imao bilo kakvu intelektualnu aktivnost. Da, a dobro, Ivan i ja smo radili na jednom projektu zajedno mesecima, tako da smo se jako dobro upoznali. Sedeli smo kao žiri u prvoj sezoni, koja je bila sjajna i tako. Jeste. Bilo spektakularno iskustvo i to u žiriju, jer mislija je bila dobra i super smo se družili, bilo je stvarno sjajno. I družili i radili, ozbiljno. Tako da, eto, ona ima tu slobodu izbora. Ono što bi kod nje podcrtala je da ona ima slobodu izbora ne samo zato što je brat moćan, nego zato što je neko ko ima svoju magazu, radi svoj biznis. I onda je to neka poruka današnjim ženama. Ovo je upravo Nela, treba se ostvariti na sva tri polja, ali da je vrlo važno imati slobodu izbora je biti ekonomski nezavistan. To je nešto što je u današnje vreme. Ja to isto mislim, ja zapravo mislim da muškarci nikada, ako gledamo šta nam je priroda dala i kakvi smo kao bića, muškarci i žene, ja mislim da muškarci nikada ne bi bili superiorni da nisu imali ekonomsku superiornost pre svega. Da je to ono što im je omogućilo kroz vekove da... Tako je. Jer realno smo mi debili u poređenju s vama, to ne treba da se... Ne treba se stideti toga, to je prosto tako. Što bih rekao, Vesić, to je tako. Tako da tu nema ove diskusije. Ja bih pročitao malo nekih nagrada koje je film osvojio, a evo, emituje se koliko, tri nedelje. Dakle, najbolji film po izboru publike na 28. Evropskom festivalu Palić. Prvu nagradu na 45. festivalu filmskog scenarija u Vrnjačkoj banji za scenaristu Vojislava Nanovića i adaptaciju Milene Marković. Čitav glumački ansambl dobio nagradu za najbolje glumačko ostvarenje na Dunav Film Festu. Feđa Štukan specijalnu nagradu za izuzetno glumačko ostvarenje za ulogu Kolja u filmu, to je, by the way, odlična uloga, njega nisam znao. Jeste, sjajno. On me iznenadio, da, i sjajno. Kapiram da tebi nije ostao u dobrom. Ne, divan glumac. Šalim se. On je u seriju Klan, on igra jednu od glavnih uloga. Pa nisam to, ja recimo tu seriju nisam stigao da pogledam iz tehničkih razloga. Znaš već koji. Sjajan glumac je pročitao njegovu knjigu Blank o njegovom životu. On ima neverovatnu životnu priču. Za mene je on novost. Mislim da je taj, ja inače sam... užasno s tom nekom podelom na SBB i Telekom i da mi s SBB-a ne možemo gledamo ono i da oni ne mogu da gledaju ovo. Moja teorija je neka sasvim deseta, ajde da pustimo sve i da onda ko je kvalitetan opstane, ko nije nestane, ali ta moja utopija neće očigledno proći, tako da je to jedini razlog jer nisam to stigao da pogledam. I Bijela i ti ste dobili nagrade na Walter festivalu za najbolje uloge. Da, što je da, mislim, opet ti kažem, mislim da ovo je jedna od boljih tvojih uloga. Hvala. Da ti, što se kaže, sela. Da upotrebim taj izraz. Ako ste raspoložene, pogledamo jedan insert. Ja sam naravno dobio dva inserta, još ih ja nisam video. Može. Film sam gledao, ali inserte nisam, tako da pogledamo. Dajući tu. Biće ovde na ekranu. Boga se ne plašiš? Da sam žena, plašio bi se. Ovako ne smem. Neće ovo na dobro. A šta je dobro? Šta je dobro? Ćuti i trpi. To ti ženski posao znaju. Rodi, pa umri. Sad ćeš ti meni lepo da se odmoriš. Nisi ti za ovaj život. Miskinu ću vas plako. Mamo! Mamo! Ne brini, čerko.
dece mi moje. Života mi mogu igrast. Majku ću dobro da im nađem. Ne dao joj Bog da ne bude dobro. Što će to da bude s nama ako i ovo pustimo da prođe? Polako, Conke. Imam ja sinove za te stvari. Rešavaj ti svoja posla. Ti dobro znaš da i ja umem da se svetim. Znam. Bili za mene dao malo krvi, a? Dao bih ti. I poslednju kap. Ništa ti ja ne verujem. Baš si ovo morao. Nisam ja bilo, Maggie. Nego da misliš da bi ja izabrao nešto drugo da sam mogao da biram, ali stvarno nisam ja. Gde nam je Anđela? Anđela je predivna u filmu, zašto nema za njen? Ja imam i drugi insert, uči odmah pusti mi drugi insert. Ne, nisam razumela. Reži, dajte nam odmah i drugi insert. Ne, ako se... Da nisam bez veze došla. Ako nećemo, gledamo... Hoćeš odmah da pustimo i drugi insert? Evo, puštamo. Evo, će me prebije. Možemo da prokomentarišemo... Možemo prokomentarišemo nešto drugo što je meni bilo zanimljivo, a mislim i da imate dobru priču za to. To je dijalekt u našem filmu kao večiti problem. Ovde je to dosta dobro ispalo, s obzirom da je... U tom kraju se ne govori ovako kako se govori u filmu, ali opet, gledajući film, jasno je o kom kraju. Jer kad bi se govorilo baš ko u tom kraju, film niko ne bi razumeo, morao bi se titluje. Tako da, posebno me zanima u tvom slučaju, s obzirom da si mlada glumica, nisi imala sad 100 uloga nekih gde si trebala da vežbaš te stvari. Kako si došla do toga, da li ti je bilo teško i uopšte taj proces koji ste imali... Čuo sam da je trajao, da ste se baš trudili oko toga. Njima je trajao, da, ja sam 2 nedelje saznala pred snimanje da sam... Jer si bila treći izbor. Da, jer sam bila treći izbor. Treći pik na draftu, tako da sam imala 2 nedelje samo. Možemo sve kroz košarkašku analogiju, pošto to volim. Ali ne, ono što hoću da kažem vezano za ovo što si upravo rekao, ovo je rađena stilizacija jezika. Urađena je stilizacija jezika iz razloga da bi ljudi koji su iz Srema ili iz Novog Sada, iz neke krajeva koji nisu južnjaci, mogli da razumeju, jer kogod je slušao vranjanski, to je jako teško kada ljudi, pogotovo dvoje ljudi iz tog mesta krenu da pričaju, iz tog grada krenu da pričaju, to je toliko brzo da ti ne možeš da pohvataš i drugačije prosto ritam jezika. Tako da smo mi radili ovde jednu stilizaciju toga da bi bilo razumljivo svima. I kao što je urađena stilizacija u kostimima i sve to, radili smo sa divnom lektorkom Dijanom Marojević, koja nam je puno pomogla i mislim da smo uspeli da očuvamo taj ritam i zvuk tog jezika i to da je to u nekim dubljim tonovima i koje su to nijanse i da ceo film ima taj lep zvuk i jezik, a koji je razumljiv. Tako da mislim da što se tiče toga da je napravljen jako dobar posao, nije nam bilo lako, mislim, uvek ti je malo komplikovano da igraš na nekom akcentu ili na drugom jeziku. Prosto treba svoj mozak da našpanuješ, da razmišljaš na tom dijalektu, ali... U filmu ima i dosta turskog, što je takođe novitet kod nas. Da, i upravo sam htela kažem što si pomenuo Feđu Štukana. U ovom filmu ima puno glumaca i u seriji će kasnije, koji su iz svih raznih delova, ima i Tim Seyfi, koji je turski glumac, koji živi u Nemačkom, Dejan Bućin, koji sa mnom dosta igra dečko koje je odrastao u Nemačkoj, u Berlinu. Ima ljudi iz Bosne, iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Makedonije. Baš nekako ima i iz Albanije. Dvojica turskih glumaca su nahovali, jel tako, ako se ne varam? Vidio sam na špici da su sinhronizovali, da su izgovarali tekst na turskom. A, moguće. Aha. Johnny Vujević, Nikola... Da li sam gledao film, pa naravno se... Nikola Vujević je naučio. Baš potrudio i naučio i on govori na turskom i govori on baš. Mislim da je to jako važno, zato što je konačno dočarano... To vreme, ovde je sredina 19. veka, gde su ti Srbi stvarno živjeli faktički u Turskoj, to još uvijek nije bila Srbija. Nije bilo Osmansko carstvo. Da, gde je to vjerojatno tako izgledalo, da je svako izgovarao na svom jeziku, a svi se razumeju jer su tu stalno zajedno i ozbiljno sudar kultura i vera i svega na tom malom prostoru. Ti igraš jednu zanimljivu ulogu, odnosno ženu sa zanimljivom sudbinom koja je zatvorena
nakon smrti svog muža, gde su svi u strahu da ćeš svojom lepotom izazvati neku nesreću, što se na kraju i dešava. Da, mislim da to što se dešava ima apsolutno veze s tim što se desilo pre toga. To je naravno sve uzročno posledično. Eto, mi smo bili, prvi put sam krenula da razmišljamo o tome kad je bio ovaj karantin u koroni, koliko je strašno kad si zatvoren, ali opet smo mi to kolektivno nekako imali. Ova je žena koja je sama u karantinu 2 godine nakon smrti supruga i koja... Da ponovim sa crnim zavesama na prozorima, tako da slučajno da sme... niti ona vidi, niti nju neko vidi. Tako da je svetlost nedodirne, bukvalno. Tako da, eto, svi smo prošli kroz to i znamo koliko je to psihološki teško i da je njena borba, borba za život, ne borba da ona izlazi i da očijuka s nekim. Ona to i kaže na početku, ne smije prozor da otvorim da ne kažu udovica šikuje. Nije njoj do toga, njoj je da izađe sa svojim decom, da zagrli nekog, ovo što nama svima sad nedostaje, dodir, ljubav, osmeh, reč, uopšte odnosi, međuljudski odnosi. Tako da je njena borba, borba za život i to što ona preuzme odgovornost za svoje postupke i što, iako imala priliku da pobegne ono što i on ponudi, sad ne otkrivamo previše, i da ostavi svoju decu i sve to, ona se ipak odlučuje na korak da ostane i da je ona majka i da želi da ostane u svoju decu i da samo ne želi da pobegne iz toga da bi našla neki izlaz, nego želi da promeni stvari kakve su tu. I smatram da je to izuzetno odgovorno i inspirativno za svakog od nas da se potrudimo, da promenimo stvari, a ne da se negde zavučemo u neku mišiju ruku. Da. Tu se takođe dešava jedna stvar koja je česta kod žena, a to je, čini mi se nešto, odnosno ja bih rekao, sve tri možete o tome da pričate, da kada je žena lepa, to je i prednost i mana u isto vreme i to je kao neki hod po žici da li će ti lepota doneti probleme ili će ti pomoći u životu. Konkretno, tvom liku dosta odmaže. Lepa žena, nesrećna žena, nije to za džabe izgovoreno. Ima to svojih problema, mislim da evo, Nela i Katarina mogu pre mene to da kažu sve su sve prošle. Sam pitao sve tri izuzetno lepe žene i zanima me, ako sada van filma posmatramo stvari, da li je to što je prikazano u filmu zaista uvek tako ili kakva su vaše iskustva? Ja bih se osvrnula na onaj lepši da je deo toga. Meni, na primjer, je lepota, mislim, pre svega donela lepe i velike uloge, tako da ne bi se puno žalila na to. U nekom svakodnevnom životu mi je otežavala i posebno u susretu sa drugim ženama. Eto, to je ono. I ta ženska solidarnost na Balkanu fali. Ne postoji. Ne postoji. I mislim da je to negde moja lepota najviše izazvala, tu nesolidarnost prema meni. Možda i moj karakter. Ako će ti biti lakše, ja isto, ja ne volim lepe muškarce. Ja sam da pređe brko, ne znam da li njen karakter, znaš. Možda karakter, ali pre svega lepota, znaš. Pa jeste tako, zato što sam ja, eto, i projekte koje radim uvek angažujem žene i trudim se da govorim kroz aktivizam o ženskoj solidarnosti na Balkanu, zato što sam je osetila u Americi i žene u Americi su mnogo solidarnije. Ali nema toga ni među muškarcima. Ja ne volim lepe i zgodne muškarce. A jel? Da, podnosim. Oni me podsjećaju na sve ono što sam mogao da budem, da sam hteo manje da jedem, pijem. Ali eto, to bi napomenula. Ja kad sam došla prvi put u Ameriku, znate, tamo me niko nije znao, svugde sam ulazila u sve klubove, na sve žurke, zbog tog svog fizičkog izgleda. I tada sam tamo osetila kolika je prednost. Ja sam od onih što stoji iza konopca. U redu. Nela, reci ti koju, molim te, na ovu temu. Ja, meni prija što sam lepa žena. I ne mogu, evo, pokušavam da se setim. Nisam ni u poslu imala problema oko toga. Prosto, ne znam, možda je to i neki put. Ja sam od vajkada neke karakterne žene igrala. To si upravo, kad razmisli malo da. Jesam, da. Nekako mi je tako lice, brzo je moglo. Zapravo sam brzo počela da igram te neke majke, što je okej bilo. I sad ja već 25 godina igram majke. Tako da, ne, ali to je tako lice prosto. Prilagodljivo, šminkom lako se napravi na ovo i na ono. Ne znam, nije mi lepota donosila probleme. Ni u svakodnevnom životu, stvarno nije. Ne znam, možda zato što ni ja nisam mislila da mi je, nikad nisam išla s tim da mi je to glavni adut. Možda i to nešto, ne znam.
A dobro, da, žena koja je lepa treba tu lepotu nositi sa lakoćom, kao nešto što joj pripada to. I to pa tako je, mi možemo... Ali vjerojatno tako i jeste, ja ne znam. Pa jeste tako. Mislim, i ako si lepo s polja, a iznutra pa nisi, je. Onda kao čestitam ti na lepoj glavi. Mislim, ako to nema neku... Mislim, to je samo stvar unutarnje... Neke da, ja to često slušam od žena. Lepe, ne mrziš, kao ne voliš zgodne i to muškarce, mislim, da, imaš smisla za humor, pa to je ono, tvoja lepota, možda ako nije fizički, nisi... Hvala što, je, hvala što brineš o meni. Ne, kao ne treba to da se... nemoj više, nemoj. Naravno, da. Ne, ali bilo stvarno, tako pažljivo s tvoje strane. Mnogo je važnije, stvarno, i to, da se ne lažu, mnogo važnije ono što je iznutra i apsolutno žena koja je lepa i ako je dar od Boga da je to simetrija, ako se na tome ne radi iznutra, to vremenom nema više. Ledi i takvi ljudi da. Ružno stare to i to se vidi na licu. Imamo apsolutno. Primere ljudi koji su i žena koja su ružno ostarila. Samo nemoj da ih navodiš, molim. Ja, to su neke provokacije, ja ne razumijem zašto, mislila sam da smo mi dobri. Ne, pa jesmo dobri, kako nismo se malo šalim s tobom. Prvo, ja znam pre svega da sam ti tražio da ih navedeš, ti bi ih navela. I da si ti, pa te neke ružne žene, da si ti želela da navedeš ta imena, ja nikada ne bih mogao da te sprečim. Ne. Tako da sam ja to ne, rekao kao šalu. Nemam baš nikog u mislima, nego onako. E, dobro, ja sam generalno. To rekao kao šalu, jer uopšte ja da. Znam da ćeš ti uvek kada dođeš kod mene raditi ono što ti želiš i da nećeš raditi ono što ne želiš. I meni da. Je to super. Ja to podržavam skroz. I sam sam takav, tako da te razumem. Onda pogledamo taj drugi insert. Unapred, ne znam šta je drugi insert, ne zamerite mi, nisam ja pravio inserte, dobio sam ih. Pa da. Ne sanjam, Đorđe. Šta sam sanjala, to je gotovo, vladiko. A pokojnik je dalje tu. Sa njime se raniš. Pa ne daju prozor da otvorim. Da svet ne kaže, evo, udovica otvara pendžere, a šikuje. Ja dišem. Ja govorim. Ja živim. Kopile, leglo pod mitu. Da ne začne? Neće. Rekoh ti ja da je ne puštaš u kuću. Greh. Strašan greh. Kaži ti još nešto. Da ću te kao džijom posredavlije. Ajde, mrš. Reći. Mnogo mi je lakše kad ne spremam ja inserte, onda ne snosim nikakvu odgovornost. Tako da ako ste ljuti na nekoga, vi telefon i tamo... Ne, ja mislim, to je ono što smo i mi pričale. Stvarno smatram da sve scene koje su u ovom filmu gde ima bilo kakve, uslovno rečeno, golotinje, to je urađeno na najlepši mogući način i to toliko lepo izgledaju kao slike u muzeju. Pošto sam ja stari fan te kategorije, ja ću to nazvati jednom laganom, pristojnom erotikom. Eto, to je... Da. Koja potpuno ima smisla u tom trenutku na tom mestu. Ja bi je nazvala umetničkom erotikom. Umetnička je. Ili umetnička erotika, to je tako da kažemo. Lagana, nego umetnička. Lagana, umetnička erotika. Lagana, umetnička. Ali najvažnije je da ona nije bez razloga u tom trenutku u filmu. Ništa nije kao uka, otkud sad ovo, znaš. Tako je, nego opet. Jer ja recimo, ako mi odjednom nešto bude gola žena u filmu, ja sam u fazonu, ja ne mogu gledam ovo, znaš. Mora da ima nekog smisla. Što popričamo malo o tome. Ne, stvarno, pa ne, ja ne podnosim to, to nije, mislim... Ne, imali smo divnog direktora fotografije, Erola Zupčevića.
koji je... Hvala što ste ga spomenuli. ...koga ćemo pomenuti, koji je zadužen za, između ostalog, sa Marinom Medenicom, kostimografom za vizualni identitet ovog filma, koji je stvarno predivan. I zaista ove scene su baš onako sa ukusom najnežnije, nekako da se svi mi osjećamo jako prijatno i opušteno i da znamo da radimo nešto da je važno dramski, da postoji ta scena. Drago mi što ste ga spomenula jer je očigledno odradio odličan posao. To mi kao sad s ulice kažemo film je lep za gledanje. To je onako najprostije rečeno. Onda tu možemo da zaokružimo priču konkretno o filmu. Eto, ljudi, mislim da imaju dovoljno razloga sada da odu da ga pogledaju ko već to nije uradio. Niko se neće pokajati. Dobra je priča, kvalitetno je sve urađeno, gluma je vrhunska, sve je prosto na svom mestu. Eto, ja hoću da vam čestitam što se toga tiče. Imam par pitanja nevezano za film. Hvala. Naš kao, s kim se sada kao? Šalim se. Ja sam, Nela, da pročitam neke tvoje nagrade. Raša Plavić, Zlatni Ćuran, Zoranov Brk, odigla si Danica Čvorović, što te nekako onako... Svi te znaju, eto, po toj ulozi. I šta misliš, opet da kažemo majku, je li tako? Ne, ovo je ta žena Ljube Bandovića. Da. I šta još radiš u pozorištu? Gde ljudi mogu da te vide? To uvek volim nekako da kažemo, jer primijetio sam da su zadnjih nekoliko godina pozorišta stvarno puna, osim kad su COVID mere, ali kada nisu COVID mere, ja uvek moram da zovem glumce da mi nađu mesto, tako da to je dobar znak i to me raduje. I dobre su predstave, dobro se glumi, dobro se radi. Tako da, eto, da nam kažeš da ljudi još mogu da te vide i da mi kažeš kod te uloge Danice Čvorović šta je to što ti je tako leglo. Pa ja stvarno imam priču o toj Danici, obožavam tu ulogu i mislim da bi je svaka glumica obožavala, zato što je to jedan od najlepših ženskih likova u našoj savremenoj literaturi. Dušan Kovačević je to napisao, to je genijalna uloga. U filmu je ta uloga štrihovana. Jeste, da, da. Međutim, igra Mira Banjac, pa može jedan kadar, pa će to biti Mira Banjac genijalna. To je božanstvena uloga. Ja kad sam pročitala, ja to stvarno taj trenutak neću kad me pozvala Tanja Mandić-Rigonat za tu ulogu. Naravno, ja uzimam knjigu iste sekunde, imam je, Dušana Kovačević, svaki glumac ima u kući. Pročitam u dahu i ja sam nazvala Natašu Ninković moju i rekla, slušaj Nale, ovo je Dušan Kovačević pisao za mene. On to možda ne zna, ali ovo je pisao za mene. Ali to je bukvalno tako. To ja mislim da je tako. To se, evo, ako su nagrade uopšte potvrda, volela bih da jesu potvrda nekog kvalitetnog posla. To se, eto, i potvrdilo. Hoću da kažem, ja organski sam osetila tu ženu. Ja prosto nju znam. Ja je celim bićem je osjećam i tako je organski igram. I to... I onda kad imate partnera poput Ljube Bandovića, to je jedan ples čaroban. To je ono zbog čega se ja bavim pozorištem. To su takvi trenutci. Da. Mogu si lepo ovo rekao. Majke mi. Anđela, kad sam pričao sa Gagijem tokom ovih karantina, ti si tada bila u Londonu na školovanju, vratila si se... Da li bi objasnila ljudima šta je to što si ti završila? Čuo sam da je stvarno dobra škola, mislim. Jeste, jeste. To je odlična škola. Ja sam završila master, pošto sam završila jedan master u Beogradu, otišla sam tamo, to je kurs MA Acting for Screen, odnosno glumu na filmu, odnosno glumu na kameri. I, eto, jako je dobar, taj master, ta njihova Royal Central School of Speech and Drama, škola koju je završila Judi Dench, Laurence Olivier, Vanessa Redgrave, Martin Freeman i ovaj... Svi su skromni, ja sam dobio informaciju, tu ne znam, 2000 ljudi se prijavi, oni prime 20. Jeste. Znači, nije baš tako lako ući. Da, da. I upisali su, zajedno sam bila na klasi sa jednim dečkom iz Zagreba, sa dečkom koji je iz Mostara i ja. Tako da je bila ovaj... Ta eksio priča. Jeste vi njima objasnili da mi na Balkanu mora da glumimo sreću tako da vežbamo od detinjstva? Da, ne, baš mi je to bilo nekako, eto, 2000 ljudi iz cijelog sveta, od 20, od tog 1% nas troje i postali smo stvarno i najbolji drugari i nekako držam, to mi je možda ti odnosi koje sam tamo negde započela, koji će trajati, eto, zauvek, nadam se, su mi najvažnija iskustva uopšte gluma pred kamerom. Mislim, ja sam žela da napredujem u glumi i to želim da radim ceo život i želim da budem što bolja. I shvatila sam da je to nešto mi je falilo. Završila sam to i vratila sam se i planiram da to znanje ovde koristim. Da, ja sam siguran da ćemo se ti i ja u ovoj emisiji družiti još
ko zna koliko puta. Ako ja izdržim, znaš šta? Možda ja. U tebe uopšte ne sumnjam, znaš, ja sam tu pod znakom pitanja. Kaća, ti imaš, izvini što te prekidam. Ja tamo gledam. Imamo ovde predstava Zaboravljene, da imala premijeru na Belefu i da se planira neko igranje na Brodoju, što bi bilo divno i odavno se nije desilo uopšte. Jeste, to je predstava o zaboravljenim Srpkinjama i Amerikankama iz Velikog rata, Milevi Marić Einstein, koju igram ja. Ona nije iz Velikog rata, ali ja uvek kažem, ona imala taj veliki rat sa Einsteinom. I Srpkinja je i naučnica. I opet žene i to. Tako i sve. Je, tako je. I to je jedna izuzetno ženska predstava. Imamo Milunku Savić, Nadeždu Petrović i Jelenu Frotingham-Lozanić. I planiramo da prebacimo predstavu sada kada se otvori Broadway tamo i da igramo i tamo. Imamo dve podele. Ti si uvijek na relaciji njoj. Da, ja sam na relaciji. Ja ću igrati povremeno u Beogradu, ali imam alternaciju. Igra moju Lenka Petrović. Sa mnom su u podeli još Ana Franić s moje klase, Vaja Dujović i Nina Nešković, da, i Sonja Kovačević u Beogradu, u Njujorku, da. Naravno, nego ja sam, ono, ima nas šest u podeli, pa dok sad, i nismo sad dugo igrali, a evo, igraćemo 30. septembra u Teatru Vuk, tako da, eto, pozivam u publiku. Rekao bih ovako, kad ti pogledam, da tu uopšte ne umaraju silne borbe koje vodiš na 100 frontova. E, pa hvala ti. Je li to istina? Jeste. Drago mi je da si tako jaka, iskreno da ti kažeš. Hvala ti. To mi je onako, veliko mi je zadovoljstvo, stvarno. Hvala ti. Mnogo vam hvala što ste, neću da kažem ulepšale, nego oplemenile početak moje sezone 13. Ja sam običnu sezonu počinio nekim drugačijim epizodama i drago mi je da sam ovu... Ovo je prva epizoda u sezoni 13. Srećno. Da, hvala ti mnogo. I srećno i tebi. Hvala, da. S obzirom da je 13-a, treba će mi srećno. Jer nisi u petak započeo. Tako da, hvala vam što ste odvojili vreme, što ste došli. Hvala vam što ste bile tako otvorene, iskrene u ovom razgovoru. Ljudi uglavnom to i jesu, ali kad god završim razgovor, ja osjećam zaista iskrenu obavezu da im se zahvalim na tome. Želim mnogo uspeha, ne samo sa filmom, nego uopšte u svemu što radite i sigurno ćemo se družiti još. Ovdje bi sada bilo vreme za reklame i za muzičku numeru, međutim, to se večeras neće desiti. Ja sam u poslednjih godina i po dve dana bio u situaciji da se opraštam od mnogih svojih prijatelja u ovoj emisiji zbog raznih okolnosti. Mi ovo snimamo četvrtkom. Jutro se preminuo Duda Ivković, na iznenađenje, moj dobar ortak, s obzirom na razliku u godinama i razliku u statusu, to se dogodilo tako što me on prosto prihvatio kao nekoga ko bi mogao ponekad da sedne s njim i porazgovara, ne samo kao njegovom drugaru, nego uopšte kao građaninu ove zemlje mi je izuzetno teško što je otišao, verovatno čovjek kome dugujemo većinu uspeha naše košarke, jedan pravi simbol Beograda i Crvenog krsta pre svega, jedan spomenik radničkog sa Crvenog krsta za koji sam takođe emotivno vezan. Branio sam ga prošle godine kada su neki imali tu Saša da mu kažu nisam nikad dao na Dudu i niko ko ga je poznavao nije dao na njega i Duda nije davao na svoje drugove. On je vjerojatno jedan od onih ljudi koji zapravo nikada neće umreti, ali eto, privremeno je otišao pa do sledećeg susreta. Ja sam teo mu se zahvalim što smo se uopšte poznavali, tako da neće biti muzike sada, napravit ćemo pauzu za reklame i onda će da dođe ovi komičari koji će možda i da urade nešto smešno, nemam pojma, vidjet ćemo to. U njih ne polažem velike nade, tako da zbogom, dragi Dudo. Kako bi ti ocenio svoju karijeru? Znam da veliki ljudi uvijek ponekad malo razmisle o tome. Od 1 do 10, šta misliš, koju bi ocenu sebi dao? Pa ja bi dao za neku moju odgovornost i pokušaj. Znam da sam hteo da uradim sve najbolje shodno svojim mogućnostima. Tako da za taj sam video dao ono nešto maksimalno, da znao sam da sam uvek davao sve od sebe, a ono ostalo bih prepustio drugima da kažu. Evo, ja ću ti dam 12, a htio bih da pošalješ neku poruku klincima. Klinci, deco, igrajte košarku jer je to najbolji sport koji će da vas odvuče od mnogih stvari. Hvala još jednom na svemu. Hvala tebi. Ne samo što si činio meni, nego sve što si činio za sve Srbije, za našu košarku i kakav si čovjek, nikada ovo neće zaboraviti. Slušaj, ovo sad je naglo skočila cena, nekako mi je verovatno da ovde dižeš još više. Ne, odlazim. Ali ja moram da te poljubim i da ti se zahvalim i moram nekako ove večeri, kad se nam ove curice otpale,
pitali što smemo da kažemo Srbijo, ovde je toliko naših grobova i toga, ipak Srbija je svuda. I za koga? Za Srbiju. Za Srbiju u razi. Zdravi. Nidoše, nita, nidoše, teške pasene. Nidoše, nita. Došli smo do trenutka gde možete da sagledate tužnu voditeljsku sudbinu da onakve tri lepotice zameniš za četiri... Lepotice. Da. Šta god. I da sad ćemo tu malo sigramo komedije, jer kao što je rekla mala Anđela, ako si duhovit, onda nije važno što si ružan, kao da je vama govorila. Ali prije nego što počnemo s tim, da vidimo šta smo naučili tokom leta. Da, Vesić kad je žedan pije iz bazena, a kad hoće da proslavi uz neko penušavo piće, pije iz džakuzija. Da je leto najkraće godišnje doba. Da su Ivica i Đuka novi Žare i Goci za ispraćaj iz Pečeslavije. Da zvanični Hanioti može više da pomogne vakcinaciji u Srbiji nego zvanični Beograd. Da krizni štab ima letnju pauzu kao i televizija Nova S. Znaš, to je kao, to je da mesec dana nećemo biti tu, izvinite, molim vas. Možda mi i više od mesec dana. Onako, da li su oni se? Pa, da. Misliš na Nova S ili na krizni štab? Na oboje. Krizni štab. Krizni štab ima pauzu kao veče s Ivanom Ivanovićem 2,5 meseca. A Nova S malo kraće mesec dana, tako da je to ovaj... To, ali dobro, manimo se mi te visoke politike, da vidimo od čega se živi, a živimo od humora, tako da predlažem da igramo naše igre. Međutim, da bi bilo koja igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon i zato sada... Bane, unosi mikrofon! Hvala, Bane. Igraćemo, gospodo, rečenice. Predlažem da igramo šta možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Dakle, možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Je li ima neka gumica od prošle godine? Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Ma samo oguli to što je crno. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Daj džak. Bane to radi na jednom starom Smederevcu. Čoveku, ne šporetu. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Kod komšinice lepše miriši. To je Điđa jednom rekao Tamari i dobio preko nosa. Ne znam, pitaj babu šta dalje. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Može ovde još jedan krastavac da stane. Ajde. Ajde, nema veze. Nemoj sad se plašiš zato što sam ja šef čoveče, nisam u tom fazonu. Šta ti je? Maltretiraš. A sa druge strane, lepo uguraš rgrepu. Dobro, izvinjam se. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. E, ti mešaj, a ja ću da sipam. Ja, fuj. Baba, je li dobro ovako? Mao, pusti se, bre. Poslije će da dođe moj Kjeva da nam pomogne malo. Jesus, možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Komšija, ja gotov, ti? Uzmi, ovaj, probaj malo, probaj. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Nemoj prste da umačeš, bre. Uzmi ovo i samelji ga. Kinki, možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Ponekad stavim karanfilić, zbog mirisa. Verujemo da je tako. Opor, onako. Sipa još, šta može da fali? Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Ušto, moj ćale ovo voli. Možeš reći dok praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Da liznem. Slano. Okej, kako da izvadim seme odavde? Možeš reći da praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. Njih dvojica zajedno prave zimnicu.
Možeš reći da praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. I šta ćeš da radiš sa tolišnim kornišonom? Ajmo, gospodo! Skroz grebi pod nu da ne zapekne. Možeš reći da praviš zimnicu, ali nije poželjno tokom seksa. E, ne znam što se mučim, stvarno, umjesto da platim babi na bajloniju 500 kinti... Da, ja bi da stavim nešto u usta. Dobro! Nesretno detinjstvo. Da. Dobro, nadam se da je to to. Jeste. Imaš neko periš? Ne. Ajde, Burazir. Pa nemo se stidiš. Nešto slično, imamo slične traume, tako da... Sa dekom nešto. Da. Ajde nešto sa dekom. Pa isto je. To je... Deka, daj nešto sa dekom, ajde, ja volim. Ajde. Ne. Ja nešto sa dekom, ja volim. Hoćeš sa dekom. Ajde, šta. Mislim, desilo se dok smo pravili zimnicu. Diši, diši. Dobro, sljedeće što... Eto. Ti begovo dedu. Dobro, sljedeće što igra... Sljedeće što igramo su... Budući izumi Željka Mitrovića. Dakle, budući izumi Željka Mitrovića. Izvolite, gospodo. Evo ja ću da krenem da vam dam mali hint. Može. Jedna čarapa u koju staju obe noge. Budući izumi Željka Mitrovića. Bicikl sa WC šoljom umjesto sica. Automobil sa pogonom na drugi automobil sa sajlom između. Budući izumi Željka Mitrovića. Olovka na kanapu iz pošte sa dovoljno dugačkim kanapom da možeš da pratiš kradljivca olovke do kuće. Budući izumi Željka Mitrovića. To je dobar izum, realno. Da. Crevo na mlazni pogon, prikačiš ga na česmu i mlaz krene na drugu stranu. Kurva u šumećoj tableti. Budući izumi Željka Mitrovića. Step kurva. Budući izumi Željka Mitrovića. Bez zaprežna kočija na motor sa unutrašnjim sagorevanjem. Samo malo, čekaj. Kaže se stepić kurva. Budući izumi Željka Mitrovića. Idemo, gospodo. Pročišćavač dišanjih puteva sa euforičnim dejstvom Cox 2000. Kondom sa ukusom penisa. Budući izumi Željka Mitrovića. Pa, ajde se njiš. Televizijski show. Televizijski show u kome lepi dečko priča šale, pa posle intervjuše goste i na kraju dovede 4 netalentovne komičara da se i oni šale. Bravo, Bane! Hvala, Mačko! Budući izumi Željka Mitrovića. Bane u šumećoj tableti. Već srolana novčanica od 20 dolara. Budući izumi Željka Mitrovića. Providni kišobran, za da vidiš kad je kiša prestala da pada. To već postoje. Tube generator, program koji umjesto reklame za Glovo pušta pesme grupe Monks. budući izumi Željka Mitrovića. Jastuk sa dve hladne strane. Kesa za smeće u kojoj može da se stavi i nešto drugo. Otvarač za čepove na zavrtanje. Budući izumi Željka Mitrovića. Povodac za leptiricu. Budući izumi Željka Mitrovića. Ranac za torbu. Suve maramice za brisanje vlažnih maramica. Vlažne maramice za brisanje suvih maramica. Petarde za češljanje.
Dobro, Lima, je li to, je li ima nešto? Dobro, da bi igra do kraja bila regularna, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada Bane iznosi mikrofon! A mi igramo bajku. Šta je život bez malo mašte i zato ćemo sada slušati bajku u nespretnom izvođenju četvorice komičara, mojih dragih prijatelja, da ne kažem saradnika. Ne, mojih dragih saradnika, da ne kažem prijatelja. Temu bajke obično govori Bane Raičević, ali večeras će temu bajke reći Srđan Dinčić, direktor improvizacionog dela naše firme. Hvala, gospodine. Da. Veliko mi čast i zadovoljstvo da vam saopštim da je današnja tema bajke čarobni ekoprotest. Počnimo, bajka. Jedan dan, jedan čovek kaže, poviče masi, ko smo mi? A oni viknu, nemamo pojma, što smo se skupili? Ne. Imamo para, nemamo para, imamo pojma. I si. Ovde smo se skupili, ljudi, jer nam je dosta... Jer nam je dosta... Sve ćemo povješti, šta vam nemoj kaškati, bro? Da dozovemo vozove. I tako. Zato što su vozovi... Veliki su vozovi i okreću se oko sebe i zagađuju nas. I zbog toga smo okupili fantastične ljude koji će ovde danas pričati. Ljubitelji malih žena! Ljubitelji ponija i ljubitelji egzotičnog kamenja. Molim vas, obratite se prvi, gospodine Milorade Župunski. Milorad Župunski, kao predsednik udruženja ljubitelja Kamila, izađe i kaže, meni je dosta da moja ćerka nanosi maskaru na trepavice. A i dosta mi je da nosim ove dve grbe. Kad su mi rekli da ću imati kičmu, nisam očekivao i grbu. I tada već jedan čovjek iz Nedavimo Kotež tu sa strane koji je došao na protest, kaže, dobro ljudi, ili ima ovaj protest neki koncept? Kad s ove strane Muta dolazi i viče, ima koncept! Ima koncept, ali mi smo i protiv koncepta, vik na neki iz mase. I protiv koncepta, i protiv teza na papiru. I protiv papira kao takvog. Mi smo svi za digitalnu agendu. Kad ljudi na protestu, šta je digitalna agenda? Kaže, jedan od njih, kaže, ja ću da vam objasnim šta je digitalna agenda. Znate, u društvenoj proizvodnji svoga života ljudi stupaju određene nužne odnose, nezavisne od svoje volje na to i kažu, čekaj, nemoj komunistu, dosta nam je... I onda čovjek promeni priču da objasni šta je digitalna agenda i kaže, pa to vam je kada jednostavno uzmete papire, bacite u džubre. Kaže, jedan, ne, nije to. To vam je kao tajni agent 007, kaže, daj kretenu, skloni se. I skloni se on, izađe jedan komunista i kaže, ima li ovde četnika? Oni viču, imamo, idemo s... Idemo svi na baklavu. Obela ćao! Obela ćao! I sa desne strane ovi iznedavimo Kotež šokirani, brate. Ovako stoji kao, brate, smo se mi dogovorili da ovo radimo, a kaže Muta odavde, čuti bre samo i priče. I došlo vreme. Došlo vreme da najave. Kaže, a sada će nam doći jedna četnička agenda, živa agenda četničkog pokreta, i on će vam reći šta treba sve da uradimo. On se zove Joška Broz, unuk Josipa Broza, izađe na binu i kaže, drugovi i sestre. I familijo, uža i šira. I neki vikne, mi se ovde borimo i protiv familija i braća i sestara. Kaže, evo. I on kaže, izađi i kaži što se boriš protiv familije i braća i sestara. I izađe čovek, visok, lep, potpuno go. I ovako stane. I samo stoji tako i čuje. I samo stoji tako i čuje se sa razglasa, moli se Nikola Demonja da napusti skup. Dobro, gospodo. Hvala nam. Gledamo sada rubriku Stigla me pošta. Dobro, vreme za rubriku Stigla me pošta. Pozivamo i vas da nam pošaljete vašu poštu i da pokažemo najzanimljivije ovde. Ko bude najsmešniji dobije malo nagradu. Najbolja fotografija ili video osvaja Ice Watch sat. Mi krećemo od mesta broj 5. Hvala.
tome poletim. Ma neki. To je neki smotan, ko znaš šta je. Ne možeš duvati zale da poleti, nema... Što se kaže, ne možeš duvati majo. Mesto broj 4. On nema veze, znaš, on kao ja. Ovo se ništa nije dogodilo. Gledamo mesto broj 3. Odmah, znaš, neće dobro se završiti. Napišemo dum na kolima. A ja nisam, on pada da si ruke drži iza. Da ne slomi ruku. Da što bolje... Očekaj se jagodičnu, to je to. To je, mislim da je ušao u ovu pozu pijanstva Primo Žulaga, znaš. Eto, mesto broj 2. Pogledajte čoveka iza. I kože na raskol levo nadam da poprima. Ovo je se ogrežio. Kome ti kvariš pesmu, bre, majku ti seljačku. Mesto broj 1. Okej. Pobednički video je poslao Jovan Urošević iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat. Moj brata, tetke, evo ga, sat to još uvijek šaljamo poštom zbog ovih COVID mera. Ukoliko želite da budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Ovo je kraj naše prve epizode u novoj sezoni. Nadam se da ste uživali, da ste se podsjetili koja smo mi neviđeno cool ekipa. Tako da ne vidim razlog uopšte da petkom uveče radite bilo šta drugo osim da gledate našu emisiju. Jedino što mogu da razumem, ako ćete voditi neku ljubav, eto tu ćemo da vas pustimo da to završite, mada realno dovoljno su vam reklame za to. Vidimo se sljedećeg petka u 21.30, sutra u... 22.30. Sutra u 22.30, potpuno neočekivano, nijotkuda nova epizoda, to je prva u novoj sezoni, emisija 4 po muškarca sa Ivanom Ivanovićem i to će biti subotom neko vreme. Lako noć, prijatno.